Lutajući ovih dana gradom Beogradom, doluta smo i do ulice Vojvode Stepe. Seti smo se da tu živi naš poznati voditelj i prijatelj Goran Čomor, pa reši smo da mu uđemo u trak. Ubrzo smo ga našli gde drugo nego u kafani. Kod nas nema dobrog posla bez kafane, da, uživanja i dobrog društva. A Goran je izabrao društvo svog imenjaka Vukošića. Znači ovako izgleda sastanak Gorana. E, ja sam mislio da se oni sastaju samo po šumama. Da. Lepo smo se namestili. Vidio, i sad si našao da se isparkiravaš. Naravno, kad je dobro društvo, uvek se nađe neko da te zovne na telefon. I tako se to otegne da društvo zaboravi da si tu. Da, pristojnosti radi, ne prekidate vezu i jedva čekate da se razgovor završi i da nastavite s druženjem. Da, da, što bi Čomor bio izuzetak. Ugasio je telefon. Pametno. Sad mogu na miru da uživaju. Uživat će dok im ne dođe račun. Za telefon? Ne, ovaj kafanski. Evo ga. E, sad da ih vidimo na delu. E, jedino se Čomor hvata za džep. A vidi ostale kao igre u igrice. Dobro, i Vukušić se otvorio, inače bi ga Čomor ugasio skroz. To izgleda to što se ovog posla tiče. E, gde će sada? Ide garant po kasicu prasicu da dopuni budžet. Izgleda da ne ide kući nego u šetnju. Baš mu je i vreme i mesto za šetnju ubilo se. E, da mu nije pao kodne auto, a? Baš mu bi mu to trebalo na ovaj trošak od malo pre. Jao, zaboravio je gde je parkirao. E, možda. Gde ga je parkirao? E, možda namerno to radi da bi naterao od sebe na malo ono fizičke aktivnosti. Ma, da, da, možda. Nego izgleda da će ih imati još dosta, neće da upali. Aha, krenuo je. E, ali opet telefonira, a? Da vidimo gde će. E, ne znam gde će, ali slutim žešći saobraćeni prekršaj. I evo ga! I to dupli. M ovako skreće, M ponovo telefonira. E, naviko je da daje bodove dok je bio u žiriju Zvezda Granda. Da, da. Kako li će podneti oduzimanje bodova ako ga policija videla, a? Jao, manje priče, ajmo za njim. Srećom ne vozi besna kola, nećemo morati da jurcamo za njim. Pažljivo je vozio, a drugačije i teško da se može voziti u ovakvoj beogradskoj gužvi. Međutim, takva vožnja mu je ubrzo dosadila. Gorane, Gorane, vi šta je uradio, a? Sada smo to slikali. Baš ja, i pobego nam je. Gas, kolega, gas. Dobro je, nije daleko odmakao. Iz kafane na splav. E, rano je krenuo, šta će tek uveče da radi? Kao što smo i pretpostavili, ušao je na obližnji splav, a tamo ga je čekala neka plavuša. Da ne bismo bili odgovorni za bračne probleme Gorana Čomora, rešili smo da se malo odmorimo, vratimo do njegove zgrade i da ga strpljivo čekamo. Ajmo.